da vidim kako on to brata, nosimo Šajnse majicu, kaže, oni kažu to je Jankova fora, a ljudi ne kapiraju da to nije Jankova fora, nego je Janko malo fiu, i onda govori Šajnse, koliko si jad, koliko sam jadan, i tako te neke stvari. Da, tako da ja kažem, dođem i kažem dobar dan i ljudi krenu da koriste dobar dan, ako joj ne smete mi. Nešto kao, to je moj komer. Znači, pojenta to je što Janko je samo malo fiu i onda govore te stvari kao tikove, bukvalno. I onda ja i Čoda, brat, napravili mim. A mi smo napravili... Inače, majice uskoro biti u prodaji, kada završim sajt. Ni meni nije toliko smešno, svi mi na Instagramu šalju da radite reakciju, ali ne znam, nekako... Evo, radimo reakciju, ali bukvalno nam nije više to, razumiješ, bilo je smešno prvih nekoliko puta, ali sve vreme isto, znaš, nema fore. On je sad, mi smo napravili foru od Shinesa i koliko si jadan, i onda on sad i jadno. Da, on jadno. Je bukvalno to samo govorio, jer to su njegove tikovi, to su njegove izreke, kao što ja govorim brate non stop, znaš, ja mogu stavim brate na majicu. Znači, on sad pokuša te njegove tikove da pretvori u fore, a to nije smiješno kao kada gledaš tikove, razumeš? Mi nije smiješno kada kada mi koliko idemo u prodavnicu, ono, nešto bez smisla, znaš? Ali ovo, kao sam... Dobar i da jas, razalio bi te sad odmah ti kažem. Koliko sam i jedan, to žiti me policiji. Pa i da jesi, nisi, nema šans. Imam devojku. Imaš devojku, koja lesbika, brate, koliko clickbait će stavim na klip. Dete, bolesno, moj. Moj kurac, velik 20 cm, koliko sam jedan. Pokaži si se, molim te. Koliko jedno? Pazi njega. Koliko ti sperma na usta? Ne, to je mas neka, brate. Što mas? A to da, kad sam juče pošao kurac. Zaprati me, molim te. Ne, brate, ne. Stefan, ja Benatrta, Jankovica, sa. Na Instagramu. A ko je Simi? Ona je jebote. Ja i Simi ćemo tebe jebati, da. Ja i Simi će... Kaj jebemo tebe? Što sam gledati? Ja imam devojku. Imaš devojku? Da, bez zazanja. Hajde se poljubiti usta, molim vas. To mi je sestra, čoveče. Imaš devojku, brate, pa šta ti radite? Ćao, vozim kamerama. Hoćeš da begi ja i ti blemo ili nećeš? Kaj je sad? Koliko si jadan će vapka, mašem ti tako po sisama. Koliko sam jadan? Ko dobre sise, poslijem da zrkam. Evo sad drkam. Dobro. Zna se ko bleji, razumeš? Pa ko bleji? Životinje. Životinja je moj kurac, poz. To je to, braćo, like, share, stuuu. Bis heute überlebt, Jalla, geh mir aus dem Weg. Hab mit der Straße ein Millionen Unternehmen, muss sie observieren, kann sie sehen. Doch ich hab bis heute.